Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas ćemo raditi trening za trbušnjake i struk. A prije toga sam htjela o nečemu da pričam. Ja se uvijek bunim kako nemam struk. I onda tek kad smršam malo, skontam da zapravo ima li se krije tu negde. Pa mislim da je prvo bitno da se obrati pažnja na dobru ishranu i na dobar trening i uz taj trening da ubacimo ove neke vežbice za trbušnjake i struk. Krećemo sa vežbama. Prva vežba je varijacija planka i za svaku vežbu ćemo imati verziju za početnike i napredne. Kod ove vežbe važno je postaviti šake ispod ramena, a ceo trup je pod kontrolom i stabilan. Koleno leve noge primičemo levom laktu, zatim koleno desne noge primičemo desnom laktu. Pazite na leđa, ona ostaju prava i donji deo leđa ne sme propasti. Težite pravoj liniji. Ceo pokret se odvija u koru i trbušnjaci su konstantno aktivni. Oni omogućavaju pokret svake noge, znači koleno približavamo laktu snagom trbušnjaka, a ne same noge. Napredna verzija je vrlo slična, s tim što ćemo uzeti peškirić i postaviti ga ispod stopala, to jest prstiju, a onda oba koleno istovremeno primičemo grudima. Možete uzeti i dva peškirića ako želite baš isti pokret kao kod prve vežbe. Druga vežba je šut. Ovdje ćemo brinuti o tome da je pokret kontrolisan. Noge podižemo naizmeničnu i šutiramo što više, otprilike u visini grudi. Šutiramo petom, leđa su prava, a sve ovo izvode trbušnjaci i začudit ćete se koliko. U naprednoj verziji ćemo dodati skok. Ne znam da li vam izgleda lako, ali ja ovdje umirem. Veoma je zahtevna vežba i zaista ćete je osjetiti gdje treba. A usput ne rade i samo trbušnjaci. I to ćete osjetiti. Kod treće vežbe leđa su priljubljena uz pod. Posebnu pažnju obratiti na donji deo leđa, ona često hoće da se iskrive, ali time što ih priljubimo uz pod, više aktiviramo trbušnjake i kičma je sigurnija i nećete imati bolove. Desnu nogu savijenu u kolenu i levu ispravljenu ruku spuštamo, zatim obrnuto, leva noga i desna ruka. Ponovit ću još jednom, leđa uz pod. Kod naprednije verzije ćemo samo dodati teg u ruci i ona se ne spušta, već ostaje gore dok se noga spušta. U četvrtoj vežbi ćemo najviše pogoditi mišiće kod struka i što se mene lično tiče, ne bih dodavala dodatno opterećenja u vidu bučica. Dakle, postavljeni smo sa strane, kolena savijena, šaka je odmah ispod ramena i odižemo karlicu na gore. U naprednijoj verziji ćemo ispružiti noge, nećemo ih savijati, pa samim tim što smo duži i opruženi, vežba je teža. Ne treba vas buniti to da li je verzija za početnike ili napredne, svako od ovih vežbi ima svoje benefite i ja ih radim sve, bez obzira u koju kategoriju spadaju. Svako od ovih vežbi možete uraditi po 30 sekundi ili ako jurite ponavljanja možete otprilike 12 do 15 ponavljanja, to bi bilo skroz cool. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ostavite komentar i ukoliko imate neki predlog, vola bih da čujem šta vas još zanima. I to je to, vidimo se sljedećeg puta. Ok, pozdrav!